4. april obeležava se u sećanju na Žarka Marinkovića, studenta Pravnog fakulteta koji je pokrenuo demonstracije nezadovoljan uslovima studiranja još davne 1936. godine. Nažalost, tog datuma nastradao i sam Žarko, a od tada ovaj dan se praznuje kao Dan studenata. Mnogo se toga promijenilo od tada, ali kakvi su studenti danas i koja su njihova interesovanja godinama kasnije? Prije svega, došli ste u jednom jako lepom trenutku za celu Srbiju, obzirom da se 4. april obeležava kao Dan studenata, na jedno tužno sećanje, ali je to postalo, da kažemo, dan koji je jako bitan za sve studente u celoj Srbiji. Ono što je posebno važno za Valjevo i za naš Univerzitet Singidunum, Fakultet zdravstvenih i poslovnih studija u Valjevu, da je 4. april jako bitan datum i upravo dobrodošli ste na naše punoletstvo, jer je danas upravo 18 punih godina od kako je Univerzitet Singidunum došao u Valjevo i otvorio svoje fakultet i svoje studijske programe. Studenti danas ne razlikuju se mnogo u odnosu na studente nekada, sa tom jednom dozom različitosti, obzirom da su neke nove tehnologije dostupnije i mnogo više informacija, ali studenti nekada i danas su isto ambiciozni, spremni da uče, da stiču neka veća zvanja i da stiču svoja zvanja koja će ih voditi kroz čitav život i koji i oni će svi zajedno činiti jednu akademsku misao i biti akademski građani naše Srbije. Pored klasičnog obrazovanja, kako bi jedan student usavršio svoje znanje i veštine, neophodna je praksa, ali i iskazivanje svojih talenata kroz razne vannastavne aktivnosti. Oni imaju mogućnost, pored redovne nastave, predavanja, vežbi, praktične nastave, sve zavisnosti od kojih su studijski program odabrali. Ukoliko su opredele, recimo, za ovaj departman našeg fakulteta koji se odnosi na zdravstvene studije, tu su studijski programi sestrinstvo i fizioterapija, jako im je bitna praksa koju realizuju u opštoj bolnici u Valjevu. Takođe, van nastavne aktivnosti u koje su uključeni, kao što su organizovanje konferencija, učestvovanje na određenim projektima, samostalna organizacija mnogih dešavanja koje su prilagođena privredi, koja su prilagođena srednjoškolcima. I ukoliko se opredele za onaj drugi studijski program koji se odnosi na poslovne studije, tu će svakako imati mnoštvo putovanja, ekskurzija, izleta, stručnih predavanja, organizovanje sajma vina. Dugogodišnji smo organizatori sajma vina, Kolubarskog sajma vina u Valjevu. Zatim različite konferencije koje se tiču stručnih i naučnih aspekata upravo njihovog obrazovanja. Mi imamo uvek tri stuba. Pre svega, to jeste znanje koje oni stiču. Drugo su veštine koje oni stiču kroz četvorogodišnje akademsko obrazovanje. Ono što je jako bitno je da oni kroz svoje akademsko obrazovanje, kroz ovaj fakultet, imaju i praksu gde ulaze u svet koji ih očekuje nakon završenog fakulteta. To su zaista mladi ljudi, puni energije, puni znanja i možemo da se pohvalimo da su naši studenti preko 90% već imaju zaposlenje nakon završenog fakulteta, obzirom da prolaze kroz taj proces i saradnju sa privredom i sa drugim institucijama gde pronalaze poslove odmah posle završenog fakulteta. Fakultet zdravstvenih i poslovnih studija Univerziteta Singidunum u Valjevu pohađa 480 studenata, koji će nakon studiranja s pravom biti deo akademskog društva naše zemlje.